Švajcarska je jedan od vodećih bilateralnih donatora u Srbiji. U nekoliko projekata ove i naredne tri godine vlada Švajcarske uložit će 95 miliona evra. U Kruševcu je naš kolega Dragoslav Gogić. Dragoslave, koje projekti će se realizovati u Kruševcu? U toku je realizacija dva veoma značajna projekta pod nazivom Znanjem do posla i energetska efikasnost. Vlada Švajcarske uložit će ove i u naredne tri godine u Kruševcu oko 2 miliona evra u realizaciju ovih projekata. Nedavno je ambasador Švajcarske bio u našem gradu i da čujemo šta je dogovoreno u Kruševačkoj gradskoj upravi. Prvi projekat odnosi se na energetsku efikasnost. Mi radimo na rekonstrukciji 7 škola i vrtića u Kruševačkom kraju. Tako unapređujemo obrazovanje i to je za nas prioritet. Drugi se tiče projekta od znanja do posla, gde je švajcarska vlada uložila 85.000 švajcarskih franaka u obuci mladih ljudi od 18 do 30 godina. Kroz delatnosti gumarski tehničari, zubni tehničari, konfekcionari i knjigovođe, a od ove godine se očekuje još ulaganje 26.000 švajcarskih franaka u kartonsku industriju, kartonažu, i već su tri firme uključene u te obuke. Ovim povodom švajcarski ambasador je obišao osnovnu školu Jovan Popović i preduzeće Dunipak, gde se 11 mladih ljudi obučava za rad u kartonskoj industriji. Mi ćemo se ponovo javiti za otprilike 2 sata i govorit ćemo o turističkoj ponudi grada Kruševca. Sanja, Dušice. Hvala ti, Dragoslave.